Dečko, drago mi je da smo se upoznali. Aj zdravo. Nadmudrio sam ga. Naoružani idete sa UN-om da oslobodite našeg generala, ali budite naprezu. Alo, čobani, ja sam slobodan, znači slušajte te smrdljive radio stanice ako ih već imate i nosite sa sobom. N12 pojačajte. I nemoj da mi prođu tamo do baze negdje da ako nam pukne baza ima sve da vas prebijem. Sa aikido potezima. Evo. Samo nek mote. Aj mote. Mote, samo mote. Zajmo za Snežu prijem. Mote. Čujem. Je moja oprema u bazi. Jeste, koristimo je. Neće da zvoni. Evo stiže. Čekaj, ja ću Piškim negdje. To je vrlo moguće. Lepo se provede. Oči, mučili su me i nisu mi dali da piškim. Šta bio? Neće niko da me oslobodi, ja sam vama zarobljen. Stani. Hoćete da pregovarate s tuđom frakcijom, da vam damo teror? Nećemo da pregovaramo sa teroristima. Sedi tu, doći ćemo po tebe. Lepi, Andrijo, li se čujemo? Lepi, da li se čujemo? Čujemo se, sve to. Zvoni, dobro. Dolazimo. Kaži, njih ima 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ima ih dosta. Preko 10 ih ima ovdje. Znam, nego me čuješ? Ja sam mislio sve to meni kažeš lepi, pa sam se ponadao. Oh yeah. Znači oni imaju lepo utvrđenje tamo. Ljudi, kaži tamo da smanje malo. Komanda za ekipu koja je na E9 tački, da li me čujete? Da li ima nekog na E9 tački, raketna baza? Molili su na E9, polazite video prvi. Molili na E9 zauzele, ajmo, ko zna. Idemo prema vama, ima nas dosta, samo vodite računa, dolazimo vam sa gornje strane. Koje gornje strane? Od naše baze ili ne? Od naše baze. Ajmo fulgat, ljudi imamo par tu kontakta sa vaše strane. Slobodno fulgate, ako želite da sledeće. Ok, stižemo i vodite računa da nas ne gađate. Kontakt. Kontakt je tamo, baza je ovamo. Evo je baza tamo. Ajmo odavde ovako. Ljudi, stigli smo do N9, ne pucajte na nas. Dobro, ali nemojte da pucate, pogodili ste jednog našeg čoveka. Gde? Jel nas vidite? Evo ja sam stojim na otvorenom, brate. Evo mašem, gledaj. To je bio friendly. I još levo da idemo. Ej, ljudi! Levo, idite levo. Zaobilazimo sa naše, iza kola će da prođemo. Ono su friendly, brate.
Nama je kontakt, znači ovamo sa desne strane, evo sad će dođemo do vas. Ajmo vam. Ajmo s ove strane, ej. A? Ovaj deo zatvorite ovako. Tu se raširite. Možda govori ako je mrtav. A? Ovo je naš, ovamo stoji. Ti treba medik, dečko! Dobro, ti treba medik! Ko je ono tamo na putu? Ko je pogođen? Ko je pogođen? Medik! Ja sam negdje. Idi ga leči, samo pazimo da te pogodi. Viže? Ne. Ko? Ma vidim njega, ali ne vidim neprijatelja. Ne vidim ni ja. Ajmo ljudi! Ajmo pritisak! Pičku materinu. Aj Snežo. Zatvori tu ovu stranu ovamo. Si okej, šta je bilo? Brate, šta je bilo? Traži nešto. A, dobro, evo. Šta traži? Od mlača, lavu gulu. Kreni odavde. Ja ću odavde, ali polako. Ajmo na bazu, baza je pala. General im je pogođen, požurite na bazu. C3, pala im je, zauzeli smo bazu. Treba nam pomoć. Prijem. Pao repetitor. Medik ovdje treba, požurite. Čekaj. Izgleda da je armija. Njihovi su puci. Šta kaže? Da izaći. Pukao ga je neko. Strava. Ovo je bilo. Šta kaže? Jebi ga, oni su krenuli na bazu, nema tu šta. To, samo cepajte! General je uz vas, devojke! Ljudi, znači vas dve me sad branite tu, nemoj da mi izneverite.
I sljedeći put priznaj pre nego što pucaš. Mogu si da me ubiješ. Ne veze, nebitno. Je zauzeo O4. Ne znam šta ima na O4. Ali vidiš to... Pogođen! Pala mi grana, brat, to je. Ej, brate, kako ide zastava? Ovako beš? A? Jebem ti majku! Stani tu kad ti kažem. Evo. Pobjeda je slatka kad ja pobedim. Ljudi, idemo s leđa da ih udarujemo, da ih pocepamo. Ajmo. Ajmo ljudi. Idemo da im jebemo kevu s leđa sad. Ko je ono? Brate! Ej! Ajmo! Komanda ide na N9 iz pravca baze neprijatelja. Ljudi, ajmo da ih pocepamo. Prosjekli na N9 ovam. Pa ne znam, brate, kako je bolje. Kak je brej? N9 ovdje gdje smo bili zarobljeni. Uključi kameru, Snežno, na radost. Ja sam uključio i pušku. Ajmo ljudi, ajmo da se skupimo, malo pre smo se razvukli, zginuli smo ko pacovi bez veze. Samo zato što smo se razvukli. Komanda za sve elemente, idemo na N9 da zauzmemo raketni centar. Evo su tu. Sada se raširimo. Ko je onaj ubio? Ajde, zaobiđite ovako. Liniju, napravite liniju. Beži, zeče! Je li pogođen? Šta maše tamo? Izgleda si ga pogodio. A? Šta? Desno u šumi. Ma dobro, to znam. Je li ovo medika ovdje?